dobio veliku inspiraciju da bi snimao klip za vas. Znam da je prošlo ne znam koliko vremena od kad sam izbacio posljednji klip, ali nema veze. Ja u mom kanalu sam snimao klip koji se zvao Moje mišljenje u Srbiji. I tamo sam pričao o dobrim stvarima koje se meni desilo u Srbiji, o dobrim stvarima u Srbiji, kako je Srbija lepa, kako je srpska istorija i srpska kultura velika. I danas ću pričati o mojim lošim iskustvu, u mom lošom iskustvu. Vidite, zaboravljam srpski, zaboravljam padeže. Što sam htio da kažem. Danas ću pričati o mom lošem iskustvu. Ja, kad sam došao prvi put u Srbiji, to je bilo pre 6 godine, skoro. Prvi put sam došao 2014 i onda sam preko razmjene srednjih školaca sam bio 11 meseci, znači skoro godinu dana. I onda opet u 2016 sam opet došao u Srbiji, tu bio 6 meseci, znači sveukupno sam bio godinu i po dana u Srbiji. I za tako vreme sam uspeo nekako da naučim baš jezik. I tad kad sam došao prvi put, naravno nisam razumio ništa i naravno da je meni bilo jako zanimljivo kako jezik zvuči to. Ali nažalost kad sam počeo da razumem srpski, znači posle 3 meseci oko, uspeo sam da razumem neke drastičke komentare. Naprimjer, ja sam živeo u prvi grad koji sam živeo u Srbiji je bio Lazarevac, blizu Beograda. I mislim, mali grad za mene, pošto ovdje u Brazilu ja živim u Montes Claros, u mom gradu ima 500.000 ljudi. I za nas Brazilce 500.000 ljudi to je ništa. Mislim, neki ljudi kažu da moj grad je mali. Tamo u Lazarevcu jedan put sam bio u nekom kafiću sa drugarima i onda je došao neki čovek i onda on je počeo da kaže rasističke komentare i onda je pitao moj drugari otkud vi znate crnac. Ne znam koliko puta sam čuo rasistički komentar, pogotovo u Lazarevcu. Mislim, kad sam bio u Beogradu, kad sam živeo drugi put u Srbiji, veliki grad ima više stranaca, ljudi su nekako otvoreni, ne znam. Vidite, ja zaboravim neke reči. Otvoreni. I u Beogradu je bilo lakše, ali čak i tamo neki put sam morao da trčim od nekih ludaka kao neonazi. I to je meni bilo jako teško. Kad sam šetao po ulicama, ljudi su meni mnogo gledali. Danas ja znam da je to normalno, pošto ne postoji, nema crnaca u Srbiji, vi ste belci, normalno. Ali za nas, Brazilce, kao ovdje postoji sve rase. Postoji belci, crnci, indijanci. Tako da nama stvarno boli kurac da si crnac, da si belac. Mi smo svi zajedno, na primjer u mojoj porodici. Ja sam crnac, moja sestra, ona ima belu kožu. Mislim, nije baš belkinja, ali što se tiče boje kože, ona je bela, mislim. Tako da to meni je trebalo neke godine da bih se opet zaljubio u Srbiju zbog toga, zbog rasizma. I to sam htio da kažem danas za vas. Drago mi je što postoje ljudi koji se
koji hoće da gleda moje klipove. I to je to, ljudi. Hvala što ste gledali. I stavite komentar o mojim gramatičkim greškama, naravno, ako sam napravio. Verovatno sam napravio. I napišite šta mislite o tome, šta mislite o rasizmu. To je to, ljudi. Hvala. Vidimo se.